ćemo zajedno. Jer kad smo zajedno, da se možemo i da sanjamo i da letimo. Svi za jednoga, taj za druge se napred do pobjede. Pobednik. Nalazimo se pred odlučujućom borbom. Nadam se da će Rocky da pobedi, Jana. Da. O da, Rocky će da pobedi. Da, verujemo u njega. Poslednja borba, počnimo! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Flamestorm, kreni u napad! Krećem! Hajde, priži, Flamestorme! O ne, Flamestorm nije ubrzao uz pomoć povratne sile. Da, znači da će snaga udarca biti slabija. Šta? Za dlaku. Zar je Rocky to planirao i namerno nije ubrzao? Ne, nije razmišljao unapred. U trenu se snašao. Rocky više nije nepromišljen borac koji se bori samo snagom. Zbog iskustva svih prethodnih borbi, postao je drugačiji borac. Svoj predosećaj za borbu vešto nadopunjuje borbenim taktikama. Demon the Lord, šta čekaš? Zar se Demon the Lord boji? Flamestorm, sredi ga! Pokaži mu ko je car! Ma nije ovo boks. Znaš samo da se povlačiš, ne usuđuješ se da se suočiš sa mnom. Naravno da se usuđujem. Nestao je. Nevidljiv je? Nemoguće. Demon the Lord, pokaži se! Demon the Lord, gde se kriješ? Flamestorm, sklanjaj se! Iznenadni napad? Uspeo je! Odlično, Flamestorm! Demon the Lord se kretao toliko brzo da se činilo kao da je nevidljiv. Ali Rocky je video kretanje Demona the Lorda i pripremio se. Zaista zaslužuješ da budeš moj konačni protivnik. Flamestorm, borba kasni 15 godina, ali nisi me izneverio. Demon the Lord, snažan si kao i pre. Porazio te spinner koji me je zamenio pre 15 godina, a danas ću ja da te porazim. Pobednik se ne zna do kraja borbe. Flamestorm, Pripremi se. Privedimo kraju borbu koja je čekala 15 godina. Tako je, okončat ću završnu borbu koja je čekala 15 godina. Da je učitelj ovde, šta bi rekao? Glupost. Želja napuštene stvari uopšte nije važna. Nije važna? Učitelju, pokazat ću vam da je odbacivanje Demona the Lorda najgora odluka koju ste ikad doneli. Stvarno to misliš, Jan Ferry? Zaista, da nepobedivost platite samoćom, to je najgora odluka. Demon Lord, oslobodi svu svoju snagu. Borba koju si čekao 15 godina imaće jedinstven završetak. Za malo. Brz je. Demon the Lord, zar ti nisi spinner za napad? Zašto se boriš kao da si spinner za borbu izbliza? Flamestorm, ubrzaj!
Zar misliš da sam dobar samo u tome? To je neverovatan napad! Kako ti se ovo sviđa, Flamestorm? Ne možeš da napadaš, a ne možeš ni da pobegneš. Lako menjaš svoje borbene stilove. Demon the Lord, kako je to moguće? Flamestorm! Misliš da sam ovih 15 godina bio samo tužan? Ne, stalno sam razmišljao. Ti nećeš da se boriš, Demon the Lord. Koristit ću potpuno novi spinner. Ne radi to, Teo. Veruj mi, molim te, Teo. Razmišljao sam zašto me je Teo odbacio. Odgovor je jednostavan. Moj stil borbe je bio previše jednostavan. Ubrzo sam shvatio to. Imao sam dovoljno vremena da to promenim. Ponovo. Dobro. Ne znam koliko puta sam se borio protiv Dark Knighta i Sonic Fantoma, dok nisam najzad uspeo da poboljšam svoj stil borbe. A zatim sam naučio nove trikove. A sad, uveren sam da posjedujem nenadmašnu snagu. Energija okretanja ne može da se oslobodi ako nije na tlu. Da je to Lightwing Angel, ovaj trik ne bi delovao. Flamestorm, pokušaj Hanin trik. Dobro. Ako ne dodirnem tvoju ivicu, ne možeš da me odbaciš. Osim toga, ako te nadjačam svojom snagom rotacije, brzo ćeš da izgubiš brzinu. Nećeš uspeti. Potrošili smo već mnogo energije. Završimo to. Da, završimo s tim. Demon the Lord, upotrebi dvostruki trik sad! Dvostruki trik! Jedinstveni trik koji istovremeno oslobađa snagu dva trika. Tu moć imaju samo retki spineri i stvarno postoji. Demon Summon. To je Demon Summon. U napad! Napadam! Demon the Lord, hajde! Flamestorm, izdrži! Predaj se, Flamestorm. Ne, neću da se predam. Dobro si se borio, ali suđeno ti je da izgubiš. Suđeno ti je da izgubiš. Baš nije. Demon the Lord, možda si tada mogao da pobediš Flamestorma. Možda je Tom napravio veliku grešku kada te je zamenio. Ali danas Flamestorm će da pobedi. Jer ja verujem da će da pobedi. To je moja želja. I moj otac želi to već 15 godina. Rocky! Flamestorm, izdrži! Flamestorm! Leo?
Oprosti, Flamestorm, ali poslušaj Rokija, molim te. Jer da sam ti ja onda pre 15 godina verovao kao što ti sada Roki veruje, rezultat dvoboja bi bio drugačiji. Flamestorm, promenimo kraj dvoboja zajedno! Kraj? Imam još snage! Flame Blast! Flame Blast! Ha? Šta? Uništio je klonove Demona the Lorda. O ne! Flamestorm se naginje! Flamestorm, mirno! Stoj čvrsto! Super! Demon the Lord, uništi ga dok se još nije oporavio. O ne! Sudarit će se! Flamestorm, oslobodi svoju snagu! Izbegao je. Wow! Roki, možeš ti to! Hajde! Napad! Demon the Lord! Demon the Lord, napad! Flamestorm, hajde! Demon the Lord se još okreće. Neverovatno. I Flamestorm se još okreće. Dobro je. Roki, hajde! Hajde, pobedi ga, Roki! Flamestorm, uništi ga! Uništi ga! Demon the Lord! Eto, svi prolazi su otvoreni. Interesuje me, kako li teče njihov bog? Jeste li onesposobili sve uređaje? Hvala, momci. Zato smo tako lako ušli. To je najmanje što smo mogli da uradimo. Doktore Dir, a ko je on? Kako sada da objasnim? O, znam! Vi ste stari Tomov protivnik, Leo Han. Radije bih da me predstave kao Rokijevog oca. Najzad! Pobeda! Roki, neverovatan si! Roki, stvarno si bio sjajan. Najzad sam izgubio. Čudno. Zbog čega se osjećam tako prijatno? Napadni, uništi ga. Uspeli smo, jej! Jan Feri, dobro sarađuješ. Hvala ti, brate Dorijane.
Šta se ovo dešava? Zašto sam se setio o prošlosti? Rocky? Jan Feri? Hvala ti od sveg srca. Dugo nisam bio tako zadovoljan borbom. To svakom borcu treba. Izvrsno. Vrlo lepo si to rekao. Tata! Tata! Tata? Rocky! Tata, drago mi je što te vidim. Rocky, jesam li ti nedostajao? Da, naravno, jako. Tata, imam iznenađenje za tebe. O, a kakvo iznenađenje? Vidjet ćeš. Predstavljam ti Flamestorma. Flamestorm! Leo! O, Flamestorm! Leo! Gde si bio? Gde si se skrivao ovih 15 godina? Bio sam kod doktora Virda. Sa doktorom Virdom? Otkrili ste me. Više se nikada nećemo razdvojiti, u redu? Ne mogu. Zašto da ne? Još uvek ne želiš da budeš sa mnom? Pa ne baš. A? Dobro? Našao sam mnogo boljeg partnera. Rokija. A? Flamestorm, kako možeš da voliš novo, a prezireš staro? Nikada nisi bio takav. Flamestorm, zaista ćeš da me odbaciš? Leo, to je bila šala. Pa ništa nije bilo smešno. Tata, Flamestorm, znam da morate mnogo da razgovarate, ali ostavite to za kod kuće. Lepo od tebe, sine. Jel to Rockyjev tata? Baš je čudan. Hej, tiše malo, čućete. Tata, pusti me, pusti me. Jan Feri, izgubio si? Tako je. Pošteno sam izgubio. Pa, hoćeš li ponovo da se takmičiš? Sumnjam. Legenda o Janu Feriju je srušena. Sada sledi Rockyjevo doba. Mislim da ću da budem trener. Legenda o Janu Feriju više ne postoji i nemoj više da je tražiš. Idi svojim putem i bori se na svoj način. Rocky mi je pomagao da ponovo nađem zadovoljstvo u borbama i nadam se da to mogu da prenesem i drugima. Ja i Demon Delord. Drago mi je što posle toliko godina ponovo vidim starog Jan Ferija. Jan Feri, dobro sarađuješ. Da, brate Dorijane, hvala ti. Pozdravljamo sve prisutne i sve vas kod kuće. Dobrodošli! Verovatno znate da je eliminacioni krug takmičenja bio prekinut zbog problema koji su neki takmičari imali sa spinerima. Sve u svemu, spineri su popravljeni i takmičenje se nastavlja. Zasluge pripadaju doktoru Virdu. Zahvaljujući doktoru Virdu koji je popravio sve spinere, danas možemo da uživamo u uzbudljivim borbama. Doktor Vird! I vi isto, molim vas sve. Počinje službeni dvoboj, takmičari su tu. U arenu prvi ulazi takmičar koji ima mnogo obožavalaca, Rocky.
ko je njegov protivnik? Verujem da se radujete zbog ovoga. Nije važno ko je on. Svi su ovde samo zbog Rokija. Roki, zbog svojih spinera. Daj sve od sebe. Drugari, borimo se zajedno! Završio se veliki dvoboj između Rokija i Jana Ferija. Roki, Flame i Flamestorm dali su sve od sebe i pobedili zajedničkim trudom. Iako je Jan Ferry poražen, on se ne osjeća kao gubitnik. Najzad je ponovo pronašao zadovoljstvo u Spinfighter borbama. Dorian i Miki su izašli iz senke Jana Ferija i spremni su za nove Spinfighter izazove. Leo Han se povezao sa svojim starim partnerom, Flamestormom. Roki ostvaruje svoj cilj i nastavlja da se bori za titulu šampiona. Roki i prijatelji naučili su da uz trud, upornost i dobre prijatelje sve može da se postigne. Obrada i produkcija Vamos Toys, Spinfighter Srbija. Kada si ti kraj mene, opasnosti se ne boji. Šampioni ne znaju za strah. Kada je najteže, ti uvek si tu. Kažeš mi veruj u pobedu. I kad padnemo, odmah ustanemo. Do kraja ostaćemo zajedno.